Može. Dobar dan svima. Danas malo kasnim u odnosu na standardni termin od 12 sati, zato što sam ja bio na suđenju po tužbi koju sam podneo protiv Kurira za seriju tekstova, 5 dana, 5 naslovnih strana sa lažnim optužbama kako sam oteo zemljište od države, ukrao 500.000 evra, sagradio luksuznu vilu, kako ima istraga protiv mene, to izgleda ovako, krenulo je u subotu sa prvim tekstom koji je izašao u Kuriru sa tvrdnjom da sam oko kuće porodične gde smo živeli podigao ogradu, sve sa slikom pogrešne ograde, što je bilo najsmešnije. Tada sam čak novinarki odgovorio i rekao, ali to nije ograda oko kuće gde smo živeli, supruga i deca, to je neka druga, oni su samo promenili fotografije, ostavili su isti tekst i nastavili su dalje sa tekstovima koji su bili 4-5 dana, lažeš kao Đilas, naslovna strana, pa onda sledeća naslovna strana, sve o Đilasovoj otimačini od 500.000 evra, ukrao državnu zemlju, sagradio na divlje, pa i tako dalje, i tako dalje. Pa onda laž, kako sam zbog istraga, zbog lopovluka, standardna već priča, samo istraga nikad nigde nema, pa da me neko štiti, i tako dalje, i tako dalje. Danas, od tog dana, kad su oni ovo objavljivali, 5 dana, kažem, još jednom naslovnih, sa 5 tekstova unutra, prošlo je već 16 meseci, naravno da ništa od svega toga nije tačno, naravno da nema nikakve ograde oko kuće gde smo živjeli, jer je to jedna velika parcela sa ogromnim brojem sukorisnika, uključujući čak jedan objekat MUP-a Srbije, gde svi koji imaju objekte koriste tu parcelu na najnormalniji način i niko nema pravo da bilo koji deo ogradi bilo kakvim tvrdim materijalom, što naravno ni ja, niti moje komšije nismo nikad uradili. Ali smo imali 5 dana, odnosno ja sam imao 5 dana ovakve naslovne strane, tekstove unutra, građevinska inspekcija izašla, videla, naravno je sve po zakonu i to je ta priča. I dan danas, evo sad traje taj proces i tužba da ja dokazujem da li imam zid oko dvorišta ili nemam, što se naravno može utvrditi kada odete, pogledate, slikate ili bilo šta drugo. To je jedna od otprilike 100 tužbi koje sam podneo protiv raznih propagandnih glasila Aleksandra Vučića i protiv funkcionera ovog režima koji svaki dan iznose nove laži i nove izmišljotine. Moram da kažem da sam malo stao sa tim tužbama, pošto stvarno ne mogu više da svaki drugi dan provodim 2 sata u nekom sudu, da neke sudije koje sude već prepoznajem, pošto ne znam koliko puta sam već bio tamo, ali da to je bio jedan način, pokušaj da se neke stvari, ako ne, bar zaustave, a ono bar da se ta sredstva koje oni onda meni uplate, ja ih dam u humanitarne svrhe, tako da eto neka korist i od Pinka, i od Kurira, i od Informera, Aloa, Telegrafa i svih ostalih koji svaki dan nastavljaju sa objavljivanjem laži. Posebno pitanje ovde jeste da li je to da o vama, u ovom slučaju o meni lično, otprilike 1.000.000 ljudi na portalu i u novinama, koliko Kurir, koliko ljudi uđe ovaj tekst, 5 dana čita ovakve stvari, da li je za to recimo adekvatna naknada ili šta, kako se već to zove pravnički, od recimo 100.000 dinara? Ja mislim da nije. 0,1 dinar po glavi čoveka, po glavi građana Srbije za laž koji je čuo je smešna nadoknada. Mislim bi bilo logičnije da pošto oni takve stvari objavljuju da bi imali što veći tiraž i što više zaradili, da recimo kazna za tu novinu, ako se to novinom može nazvati, bude tog dana si prodao toliko novina, toliko si prihodovao, e tolika je kazna ako si za nekog čoveka objavio nešto što je apsolutno netačno i što je laž. Možda kad bi se tako u ovoj zemlji sudilo, kad bi takav bio zakon, možda bi onda došli u situaciju da se ljudi ne provlače na ovaj način na koji sam najviše provučen ja, ali znate da to se dešava svakome ko bilo šta kaže negativno o ovoj vlasti, da li sad neko iz opozicije ili neko od javnih ličnosti koji se usude da nešto odgovore. To je današnji moj dan, 2 sata potrošena na ovakvu stvar. Vidjet ćemo još koliko sati samo po jednoj tužbi da bi nešto dokazao i da bi eventualno dobio presudu da sud naloži da na istom prostoru odgovore, naravno nikad neće staviti presudu na naslovnu stranu. Alo je bio najbolji, on je objavio celu presudu, ali sa fontom broj 2. Tako da,
ako je neko teo da pročita šta su slagali, mora da ima lupu, pošto je apsolutno nemoguće da pročita. Sada moramo u tužbama da zahtevamo da bude istim fontom kakav je objavljeni tekst. Znači, dotle smo došli u ovoj oblasti, u drugim desmo, to i sami znate. Evo, dolaze neka pitanja, zašto se zaštitnik građana, zašto mu se ne obratimo i zašto se on ne oglasi povodom Boškovog štrajka glađu, pa mislim da posle jučerašnjeg pisma Dragana Bujoševića i RTS-a, koje je skandalozno i sramotno da zamislite Boško Obradović, opozicija hoće da se meša u uređivačku politiku nezavisnog medija, taj isti nezavisni medij, za evo koliko godina sam u politici, nije našao za shodno da nijedno me pozove da neku reč kažem. Na tom istom mediju Aleksandar Vučić 57 puta za godinu dana govorio meni sam lopov, kriminalac, da sam lažov, da sam ne znam šta više, nikad me nisu, a to je osnova novinarstva, pozvali bar da kažem ljudi nisam lopov, da ću nekog da ubedim, to je drugo pitanje. Stotine i stotine puta su to govorili o nama. Dali smo podatke o broju sekundi od 16. marta do 31. da je na svim televizijima s nacionalnom frekvencijom Aleksandar Vučić bio 13.919 sekundi, a sva opozicija 20 sekundi. Znate sami na šta liči RTS, znate sami da nisu korektiv društva, što je njihova osnovna suština, ali nisu bitni Pink, Happy, sve to postoji, ali da imamo RTS na kome ljudi mogu da čuju pravu informaciju, pravu istinu, to se ne bi desilo. Oni su došli dotle da sam za jednu Vesićevu laž o meni u jutarnjem programu pre skoro dve godine morao da ponesem tužbu da bi objavili demanti. I dobio sam prvostepeno, čekam drugostepeno. Znači, zamislite posle dve godine kad sad neko uzme i čita demanti onoga što je Vesić rekao dve godine ranije. Pa kakva je korist od toga? I na sve to Dragan Bujošević, nije ga sramota, napiše čovjeku koji štrajkuje glađu, pa nećete vi da uređujete RTS i mi ćemo da vam, da se obratimo udruženju novinara Evropi, za Boga, kakav pritisak na RTS. Dragane Bujoševiću, evo gledam te u oči i kažem ti sram te bilo. Ti si postao takva krpa od čoveka da je to zaista neverovatno. I zaista ne mogu da verujem da posle svega što ste uradili svih ovih godina još imate toliko da nemate ni m od nekog morala da ne odgovorite na ovakav način. Zato ćemo u ovoj zemlji moći da imamo izbore kada RTS bude profesionalan. Pa neka govori Vučić, ali da kažemo i mi neku reč. A verujte mi da su svaki put kada su objavili laž o meni ili bilo kome drugom, pozvali nas kao drugu stranu da odgovorimo, oni bi prestali da lažu ili im se ne bi isplatilo. Pošto to ne radite, vi ste i ti Dragane Bujoševiću, i ti Nenade Stefanoviću, vi ste saučesnici u uništavanju ove zemlje, u urušavanju svih moralnih vrednosti u ovome u čemu mi danas živimo, a što je kreirao čovjek koji vodi ovu zemlju i njegovi sledbenici. Imamo još neko pitanje. Dragane, šta radimo mi penzioneri u PKB-u? Pa Milane, vi znate da kad je grad preuzeo PKB, da sam ja izašao sa idejom i dobio podršku čak za to, ali nažalost smenili su me, da svi zaposleni u PKB-u i svi penzioneri PKB-u dobiju 10% akcija PKB-a, su ga oni gradili i pravili. S tim da ne mogu da prodaju sledećih nekoliko godina, ali posle toga mogu i da prodaju, a do tada uzimaju dividende. I znate da je PKB počeo pravi dobit, znate da je već 2011. 12. imao i 13 miliona evra dobiti, danas bi se to merilo vjerojatno na nivou od 100 miliona, pa bi svaki akcionar i njegova deca kasnije imali zaista ozbiljan godišnji prihod. Nažalost, to nije urađeno, nije sprovedeno, vlast je smenjena, mene su smenili s mesta gradonačelnika, PKB je prodat za smešan iznos para. Ja mislim da dok se ne promeni ova vlast, nećete uspjeti da postignete to. Kad se promeni vlast, kad država raskine taj štetan ugovor, onda možemo da sprovedemo one stvari koje su logične, a i u skladu sa zakonom. Kaže, Saša, kolika je ti imovina u firmama, ne manipuliši narod. Saša, moje su podaci poznati. Ja sam ušao u politiku 2004. godine, tamo pred kraj godine, kad je Boris Tadić postao predsednik sa idejom da se više ne delimo i da se ne mrzimo. I te godine je kompanija koja sam ja bio suvlasnik imala 35 miliona evra prihoda u 8 zemalja. Ja toga ne stidim, ja se time hvalim. Volio bih da vidim ovi koji su danas na važnim funkcijama, sa čim su ušli u politiku, gde su živeli,
kakva su kola vozili, gde su letovali, kako su garderobu nosili, a šta nose danas. Kad biste to pogledali, shvatili biste da je politika u Srbiji jedna vrlo profitabilna delatnost, posebno za one koji ništa u svom životu osim politike nisu radili. Ono što sam ja danas želeo da podelim sa vama i da današnje obraćanje posvetimo tome jeste nabavka zdravstvene opreme u toku one najvećeg udara koronavirusa. Mi smo pripremili određeni materijal i ja ću ga sada podeliti sa vama da vidimo da li ćemo ikad dobiti odgovor za ono što pitamo. Jer za razliku od drugih ljudi, ja nikoga ne nazivam lopovom i kriminalcem dok taj za to delo ne bude osuđen. Ali, apsolutno, ukazuje na nešto što je čudno, nekom delu je sumnjivo i čekam odgovore. Evo, da bi se tome posvetili, ovde ćemo imati na ekranu i određene podatke, pa možemo da krenemo. Evo ovako. U toku vanrednog stanja, u toku pandemije, Aleksandar Vučić, predsednik Republike Srbije, izašao je sa sledećom izjavom. Znaju kako bi krali pare, pa misle da bi tako i drugi. Kakva zloupotreba? Borimo se za svaki respirator za život ljudi, kazao je Vučić i dodao da će o nabavci medicinske opreme podneti izveštaj kad sve prođe. Vanredno stanje ukinuto pre 10 dana, sve je prošlo, izveštaja i dalje ne. To je ono što je apsolutna činjenica. U toku tih dana Aleksandar Vučić je obišao Milšpedovo skladište tamo negde pored aerodroma, pokazao građanima Srbije deo stvari koje su kupljene i izgovorio da smo za nabavku te medicinske opreme i svega što je bilo potrebno ukupno platili 370 miliona evra. Mi smo uradili analizu onoga što je sam rekao i dodali još određene potrebe, odnosno broj maski, odela i tako dalje. I mogu da vam kažem da smo na kraju došli do ukupnog iznosa od 180 miliona evra. Nismo uspeli da vidimo niti ima pokriće za 190 miliona evra. Na ovo sve što ću ja sad ispričam se kratko odgovori, jasno. Izađe se pred građane Srbije, pokažu se svi ugovori za svaku stvar koja je kupljena, sa iskaznicama, propratnom dokumentacijom, kako je dovežena, odakle je kupljena, po koje ceni, da se uvid građanima i mi vidimo da li je zaista plaćeno 370 i ako jeste, za šta je plaćeno. Vučić je prilikom obilaska Milšpeda pokazao respiratore, oksigenatore, pulsne oksimetre, toplomere, hiruške rukavice, hiruške maske, N95 maske, rukavice, odela. Rekao je tada da su nabavljene 12 miliona rukavica, 13 miliona N95 maski, 30 miliona hiruških maski koje su stigle i još 50 koje se očekuju, znači ukupno 80, 100 oksigenatora, dok je za respiratore rečeno da je plaćeno 1000 komada. I ovaj iznos od 1000 je Aleksandar Vučić potvrdio i kad je bio gost na RTS-u u jednoj od emisija koju su mu oni naravno posvetili. Mi smo pošli od toga da je u Srbiji kupljeno, za Srbiju kupljeno 1000 respiratora i pošli od toga da Aleksandar Vučić sam pomenuo cenu i od 45.000 evra. Moram da vam kažem da sam ja onaj deo koji sam dao donaciju za respiratore preko UNICEF-a, da je jedan respirator koštao 22.500 evra, odnosno malo manje od 25.000 dolara. Apsolutno prihvatam da u vreme tog sveopšteg ludila je cena rasla, menjala se i prihvatamo da je jedan respirator koštao 45.000 evra. Što znači da je 1000 respiratora koštalo 45 miliona evra. To je podatak broj 1. Pošli smo iz ostale podatke. Pošli smo podatak o maskama. Znači, ovo su podaci za maske. Znači, čovek je rekao da je kupio 80.000 maske. Mi smo ušli na sajt Alibaba, gde postoje mogućnost da kupite sve ove stvari. Pošli smo od toga da
Ako možda kupiš pojedinačno sve ovo za ove neke količine, tip od 1000 do 5000, da onda i kad kupuješ milione, ne možeš da imaš veću cenu od ove cene. Ovdje vidite cenu u dolarima i cenu u evrima. 1,1 euro je uzeta prosječna cena za masku koja nije hiruška, nego je ova N95. Znači, da bi se kupio taj broj koji je pomenuo predsjednik države, potrebno je bilo 14,3 miliona evra. Što se tiče hiruških maski, za koje je pomenuto da ih je kupljeno 80 miliona, ovo je cena do 0,30, od 0,28 dolara, 0,25 evra, za to je potrebno 20 miliona evra. Sljedeću stvar koju smo računali jesu rukavice. Njihova cena je 0,09 evra, smo računali pojedinačnu cenu, za to je potrebno nešto preko 1 milion evra. Posle toga su kupljeni takozvani oksigenatori, za njih je rečeno da je uzeto 100 takvih uređaja, cena je oko 300 evra, to je 30.000 evra. Kupljene su i zaštitna odela, pojedinačna cena 9 evra, mi smo računali da je za sve ljude koji su u Srbiji zdravstveni radnici potrebno da se nabavi čak 9 miliona zaštitnih odela, što je vjerojatno više, apsolutno sigurno više nego što je nabavljeno, uzimamo maksimalne potrebe, to je 81 milion evra. Kupovani su naravno i viziri, računali smo isti broj da svaki čovjek u Srbiji ima da menja ako treba i svaki dan, pojedinačna cena, ukupna cena 4,5 miliona, zaštitne naočare sa istom količinom, ogromnom od 9 miliona da smo kupili, koštalo bi 10,8 miliona evra. I još dve stvari, jedna su takozvani pulsni oksimetri, 10.000 smo računali da je uzeto po ceni od 7 evra. I na kraju toplomeri, da je Srbija kupila 100.000 komada, tako da imamo za sve ustanove, ne samo za bolnice, nego da ulazite u bilo koji objekat državni, bilo gde, da mogu da vam izmere temperaturu, to je 700.000 evra. Računali smo i transportne troškove, jer je to trebalo sve dovesti. Njih smo kalkulisali na ceni od 400.000 evra, pošto nemamo podatak koliko je zaista aviona došlo koje smo plaćali. Najviše, naravno, sigurno iz Kine. I tu smo došli do toga da je prevoz za to što je kupljeno koštao 2 miliona evra. A ponovit ću još jedno. Uzeli smo cene sa sajta Alibaba. Uzeli smo cene respiratora koje je pomenuo predsjednik države, a koje su duplo veće od cene po kojima su donatori UNICEF-a plaćali respiratore. Prihvatamo da u toj ludnici je cena mogla se menjati. Računali smo potrebe takve da smo kupili 9 miliona zaštitnih odela, da bi svaki lekar, svaka medicinska sestra mogla da ih menja i tako dalje. Verujem da i vi sami pretpostavljate da nije toliko ukupno kupljeno, ali nema veze. Uzeli smo najveće moguće nabavke i došli smo do ukupnog iznosa od 179 miliona 480 hiljada evra. Ja sa ovog mesta postavljam jedno jednostavno pitanje. Za ovo što smo mi napisali, po ovim cenama je potrebno toliko. Vi ste rekli da ste platili 370 miliona evra. Pitamo vas šta ste platili. Pitamo vas koliko čega ste zaista kupili. Pitamo vas da nam date zvanične ugovore, da vidimo fakture, da vidimo preko koga je kupljeno, ko je iz Srbije plaćao, kako je nešto doveženo. 370 miliona evra je ogroman iznos novca. Verujemo da je u vreme pandemije bilo neophodno nabaviti sve to, pošto i sami ste priznali, odnosno doktor Kon, da ničega nije bilo kada smo kretali sa epidemijom, da smo bili nespremni i to stavimo sa strane. Samo vas pitamo kako smo došli do toga da to što je nabavljeno košta 370 miliona evra, a ne košta ovaj iznos koji smo mi izračunali. Očekujem i od predsjednika države, ali od svih koji su za to nadležni, znači vlade pre svega, da nam dostavi ugovore, fakture
i svu ostalu dokumentaciju koja je pratila nabavku sve medicinske opreme u vreme pandemije i u vreme koronavirusa. Mislim da je to minimum što je vlast dužna da položi račune građanima i to je u skladu sa onim, da se vrati na početak ove priče, što je Aleksandar Vučić u vreme vanrednog stanja obećao, izgovorivši, pročitajući još jednom, da će o nabavci medicinske opreme podneti izveštaj kad sve prođe. E, pošto se Aleksandre Vučiću raspisao izbore, to znači da je sve prošlo. Pa pošto je sve prošlo, čekamo te da podneseš izveštaj, da daš na uvid sve papire, svu dokumentaciju i da se građani Srbije uvere da ste zaista to što ste kupovali, kupovali bez ikakvih provizija, da se niko nije ugrađivao, da se nikakve pare nisu nenamenski trošile i da je to nešto što je bilo zaista neophodno tako uraditi. To je ono što je bila moja želja danas da podelim sa vama. Smatrao sam da je bi bilo dobro da danas pokažem i po kakvim uslovima se Srbija zadužila za one 2 milijarde evra, ali mislim da bi bilo previše brojeva. Jednom pa ćemo to za dan, dva, da pokažemo kako je na uzimanju takvog kredita smo ostali bez povećanja, godišnjeg povećanja plata za sve zaposlene u školstvu, zdravstvu, predškolskim ustanovama, a mogli smo te pare da uzmemo, naravno, po nižoj ceni. Evo još nekoliko pitanja. Aca kaže, kako komentarišete potez pokreta slobodnih građana? Pa ja sam već rekao, smatram da je on potpuno pogrešan i smatram da izlazak na izbore produžava Vučiću vlast. Slušao sam neke ljudi, čitao sam i oni kažu, ljudi, bojkot je samo prvi korak u tome. Bojkot je da svako od nas kao običan građanin kaže tog dan, neću da budem deo ovog ludila. Ne prihvatam da me neko ponižava, ne prihvatam da neko manipuliš, ne prihvatam da moj glas nema nikakvu vrednost. I to je u jednoj borbi da dođemo do minimuma, ali zaista minimuma uslova da nas neko čuje. Da dođemo do uslova takvi da ta RTS ne može da se vodi kako ga danas vode ovi ljudi, jer je zaista prešlo svaku granicu. Znači, to je suština. Ne mislim da je Sergej Trifunović, kao što neki pišu, uzeo pare da bi to uradio, ali mislim da je pogrešio u odluci koju je donio. Kaže, Raša, ti si Beograd upropastio, hvala, Rašo. Miroslav kaže, šta nabavio si ti neku opremu? Rekao sam već šta sam nabavio, ja o tome ne želim da pričam. Kada će Kurir pisati o parama koje se kupuje zemlja za Beograd na vodi? Da, moram da kažem da sam na suđenju jednom trenutku je prekršio pravila i sudija me zbog toga opomenula i bila je u pravu, zato što na tu rečenicu kako oni pišu o svim političarima sam rekao što ne pišete o Vučiću, što ne pišete o ljudima koji vode vlast. A onda su mi dali argument, pa evo pišemo o Zorani Mihajlović, tako da sam se nasmio na Zoranu Mihajlović, pošto svi koji nešto znaju, kako se takvi tekstovi pojavljaju, ali je suština naravno da se nikad neće pojaviti nije negativan tekst o ljudima koji vode državu bez obzira šta oni uradili. Zato to nisu novine, nego propagandno glasilo. Inače, ja sam ta iskustva, rekao sam na sudu, imao i 2012. i 13. 58 naslovnih strana, podnio sam dve tužbe tada, obe sam dobio na sudu, naravno, jer su bila laži o pljački i o ne znam više čemu. Ali posledice tada po mene, sad sam malo oguglao, po moje najbliže su bile zaista velike, zato što znate kako, kad hodate s suprugom ulicom, a oni joj govore kurvo i droljo, što si se udala za ovog čoveka, onda je to nešto što je teško za izdržati. Ali sve je to prošlo, idemo dalje. Da zovem Vučića na duel. Na kakav duel, mislim. Taj čovek neće nikad izaći na duel. On ide samo u emisije gde novinari postavljaju pitanja bez podpitanja, dakle, nemojte gubimo vreme, mislim. Dovoljno bi nama bilo da RTS nas pusti da pričamo o tome kako da se povećaju plate lekarima, profesorima, vaspitačicama, da pričamo kako da pokrenemo razvojnu banku, da pričamo kako da pokrenemo poljoprivredu, kako seljak da bude siguran da će prodati po koje ceni, da shvatimo da je poljoprivreda ono što je Arapima nafta, jer kad dođe ovakva kriza, vidite šta treba? Treba hrane, energije i lekova. Daj da vidimo
da ono što imamo i što možemo da imamo zaista obezbedimo, da pričamo o zakonu o poreklu imovine koji treba odmah usvojiti, od specijalnog tužilaštva za funkcionere, pa da vidite kad počnu da se tresu, kad im zakuca na vrata, kao što je kucala u Rumuniji specijalna tužiteljka, vidite kako se stvari menjaju odjedno. Znači, to su stvari o koje mi treba da pričamo. Pričamo o tome kako smo, što ću sljedeći put govoriti, kako smo na kreditu od 2 milijarde bacili skoro 500 miliona evra za 7 godina, a mogli smo da uložimo u ljude. Da pričamo o tome kako umjesto da autoput gradimo, da grade u stvari Turci, Amerikanci, od Kruševca do Čačka za milijardu evra napravimo put sa po dve trake u obe strane i da onda na osnovu toga uštedimo pa više od pola para i to da uložimo u ljudi. O tome da pričam. Ja mislim da je to suština, tu je Vučić nebitan, njega ne treba slušati uopšte. A ono što želim još za kraj, da vam kažem dve stvari. Prvo, za pola sata na ovom istom Facebook profilu možete gledati preskonferenciju iz Skupštine Srbije Marinike Tepić sa novim dokazima umešanosti vrha vlasti u razne kriminalne delatnosti. I da vas sve pozovem danas u 7 sati ispred Skupštine Srbije, ko može da prisustvuje toj tribini podrške intelektualaca zahtevu za fer i poštene izbore, odnosno za bojkot izbora, da dođemo tamo da držeći odstojanje, taj takozvani social distance, ili što bih rekao destinaciju, da držimo ovo i dalje, i da budemo tamo, damo podršku i tim ljudima koji su hrabro izašli i rekli svoje stavove protiv ovog ludila u kome živimo i da se na neki način pokažemo i solidarnost prema čoveku koji štrajkuje glađu bez obzira da li taj potez neko odobrava ili ne odobrava. Potrebno, čovjek je tamo već 11 dana, Ivan Kostić je već, ja mislim, 7 dana, oni ugrožavaju svoje zdravlje. Uvijek mu je bio savjet da s tim prekine, zato što ne treba žrtvovati život ni jedan da bi se ovo promenilo, ali poštujem njegovu ličnu žrtvu i smatram da je normalan odnos prema tome, taj odnos da se bar jednom dnevno tamo pojavim i ja i ljudi iz SSP-a i da porazgovaramo s njim, očekujući da on u nekom trenutku zaista izađe iz toga što je krenuo, jer to već sada narušava njegovo zdravlje, a svaki novi dan će narušiti još više. Hvala vam toliko za danas, za pola sata, Marinika Tepić na ovom istom mjestu.